Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Lepljena kuhinja. Danas mesim jednu stvarno lepu, prelepu, dekorativnu pokaču. Kako je ja pripremam, zapravo mesim, to jest kako mesi moj drug, prijatelj, mikser. Ostanite sa mnom do kraja, poštovani moji, i vidjet ćete. Ja sam ovdje pripremila sve ukupno 900 grama brašna. Iako nam zatreba, kao i on, kao po običaju, kako ja znam da kažem, 50 grama, 100 više manje, ja ću dodati. Ali za sada ovdje ima tačno 900 grama prosijanog brašna. E sada ću lepo ovako kašikom neko malo napraviti udubljenje. Dodat ću 40 grama svežeg kvasca. Lepo, fino, onako da ga usitimo. Biće nam potrebno 500 ml mlakog mleka. Od sveukupnog mleka dodat ću nekih 100 ml. Tako. Zatim jednu supenu kašiku šećera. Dva komada jaja. Ulje 100 ml. I sa strane, pošto je sada mikser u pitanju, ubacit ću jednu ravnu supenu kašiku soli, samo gdje je brašno. Tako. I krećemo sada, evo ovdje je ostalo još malo kvasca, krećemo sada sa mešanjem ili tim miksiranjem testa. Idemo. Pošto sam ovim metlicama razbila, da kažem, jaja, kvasac i sve što sam ubacila, sada dodajem preostalo mlijeko, sve ukupno 400 ml. I sada lepo krećem i mesimo onako da bude testo tip top. I evo, drage moje ženice, na onih 900 grama brašna ubacila sam još 100, znači sve ukupno kilogram. I sada ću testo da prebacim u ovu činiju, samo malo trenutak da ga lijepo ovako pokupim, da ono može lijepo da raste jer je veća činija. Vidite kako je lijepo testo. Ostalo je još malo. Znači, svo testo da pokupim. Eto tako. I nećemo ništa da dodajemo, ni brašna, apsolutno ništa. Već ću ga samo malo, znate da ja volim uvijek preko testa da dodam ulja, a to malo je, evo, bukvalno jedna ravna kašika. I sada ću to lijepo, fino, evako, premesim. Tako. Bitno da se gluten lijepo razbio i onda pogača mora da je i mekana i vazdušasta i onako, znate vi kako Lete voli da pravi pogače. E, sada lepo testo prekriću krpom ovako i ostaviti ga da naraste, onako da se lepo udvostruči, i poslije ćemo očas posla da odradimo i pogaču. Neka stoji nekih 30 minuta, više nije potrebno. I evo, poštovani moji, kao što vidite, testo se udvostručilo, lepo je naraslo i sada ću ovako da ga izbacim iz činije. I skloniti činiju, naravno. Puljila sam radni deo i sada malo samo ovako premesiti lagano testo.
Eto, ono moje standardno, znate sami, moj valjčić. Tako. Ovo sklanjam, samo da vidim da li se sve dobro vidi. Vidi se dobro. I sad ovako, da ja sad ne bih sekla nožićem ili nožem, svejedno, ja sam pripremila, evo ako, bit će nam potrebno 8 loptica malo većih i 8 loptica malo manjih. Da bi sve to bilo onako kako treba, ja sam ovdje pripremila, evo, tu je brašno, ono što je ostalo malo, pripremila sam čašu, ova čaša je veća, topit će ovako, lijepo fino, i seći ta 8 ovih loptica. Samo čisto da se obeleži koliko god da su jednake. Ajde, tako. Znači 8. I također sečemo čašom 8. Sigurno. 2, 3, 4, 5, 6. Sklonit ću sada ovo testo. Imamo, znači, 8 malih, 6, pardon, još 2 su potrebne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tako je. I, evo, uzimam još testa. I ovako, otprilike, bit će potrebno za 2. Eto, tako. Je prva, zapravo 7. I ovo ću primesiti, već je dosta pa moram i nju da sečem čašu. Evo ovako, eto tako. E, znači imamo ovako, 8 malih, to su te. I imamo 8 malo većih. I sada 16 ukupno ovih loptica ću lepo primesiti i napraviti onako fine, lepe, male loptice. Idemo odmah. I krećemo sa radom, poštovani moji, ali sam dužna da vam kažem, evo, loptice su ovdje, tu su one veće, prve koje sam sekla čašom, i onda kada sam ja to sve fino lepo isekla, shvatila sam, u stvari mogla sam se prećutim, ali to je greh, pa sam onda još pola sekla ovako, kao, kako da vam kažem, pola čaše još i dodavala, a možete i duplo, ja sam još pola, znači od onih loptica, evo pokazat ću vam da vidite kako, evo ako sam zasekla testo, e, tako, kao polumesec, i dodala još jednu da bi ispalo kao 2 pa duplo. Jer mi se nekako učinilo da su baš male, a ja ću sad sa čašom. Kao da sam đače prvače. E, krećemo sada odmah sa radom. Znači, tu su sada one loptice prve malo veće. Okladijom razvijemo krug. Naravno, treba će malo brašna. Testo je mekano, lepi se. Eto tako. I idemo.
Pogača uopšte nije zahtevna. Sad da kažete, wow, što je teška, nije uopšte. Bitno je samo da se testo lepo umesi, da bude glatko, mekano i to je sve. I kada pravimo krug, da je onako, eto, baš okruglog, da se trudimo. Eto tako. Malo ovako povučemo i sada uzimam na žiče, evo ga, sve sam pripremila. I sada, čekajte samo da vi možete lepo sve to da vidite. Uzimam nožić i sečem ovako tračice, ali ne skroz do kraja. A eto tako. Možete šire, možete uže, možete kako vi hoćete. Evo ja ću malo vidjeti. Možete još malo do dole. Poenta priče da se secka ovako. Eto, ništa više. Ali ne da zasečemo do kraja, nego evo ovako. I sada uzimam naravno otopljeni maslac. Evo ja sam pripremila nekih 30 grama ovdje. Ima, zaista nije potrebno previše. Otopio se. Sobna temperatura je neka onako poprilično, nije baš toplo je, pa se otopio sam po sebi. I ovdje ovako malo fino lepo nanesemo. Tako. I ovdje sa strane. I sada jednostavno uvijamo. Eto. Ništa teško nije. Evo je prva. Vidite. Kako je lepa. I sada naravno nju odvajamo sa strane. Pa sada idemo sa drugom. Opet malo brašna. Evo. Malo preko. I da vodimo računa. I ja naravno. Pošto baš i nemam neki vid. Da su nam loptice otprilike iste. Eto. I tako. Osam ovakvih. Da kažem slobodno kiflica. Razvijamo sa ovim prvim većim krugovima. Eto. Malo klagijom, malo dlanovima. Procenite kako vam je otprilike bila prva. Pa sad, nije to sad toliko baš da bude precizno, ali evo, to je otprilike to. I sada secka. Evo. Možete slobodno da opustite ruku, jer sam htjela malo pre, sam baš bila onako spora, čisto zbog, eto, mladog naraštaja. Zato služi taj, mislim, ova letina kuhinja. Znam da mnoge žene sve znaju, skoro svaka, ali što da ne zna i ova mlada dečica sutradan. Eto. Evo, poštovani moji, da vam kažem iskreno, nisu mogla da stanu 8, već 7, ali nema veze. Onu sedmu, pardon, sam opet prepolovila i bit će nam potrebno za centralni deo, tako da ništa nije strašno. Ako imate veću tepsiju, stalo bi staće 8, ja nemam veću od ove i prosto nije moglo da stane ovaj osmi deo. Ali sada lijepo idemo sa razvijenjem ovih malih. Dobro, vidi se. Tako. Evo ja ću malo bliže. Tako. I sada sečem. Opet malo maslaca. Gore, dole. I sada jednostavno uvijemo. Tako. I gledajte sada, morat ću da vam,
vidi se i još malo ću približiti. Sada okrećemo kontra, između ove dve ide ova mala. Eto tako. I sve tako dok ne razvijemo svih, za sada sedam. Tako. Sečemo. I uvijamo. Onda ovako savijemo. I sada ide unutar, znači između ove dve kiflice stavljamo ovu malu. Tako, ova mi se nije dopala, nju ćemo popraviti. Mora da ima ove crtice lepo. Eto, vidite, ja znači ništa ne gasim kameru, znači prosto sam tu sa vama i delim sve ono što se meni ne dopada, ja vraćam i naravno popravit ću zajedno sa vama. I evo, drage moje ženice, kao što vidite, evo, približit ću da možete i bolje da se vidi. Lijepo sam je premazala, stavila sam gdje su ove pufnice male susama. Znači, rekli smo na 180 stepeni, 190, nekih 30 do 35 minuta. Onako lagano, fino, da se lijepo ispeče. Ali pre nego što se zagreje rerna, evo ja sam uključila, neka je malo ovako, neka stoji. To je nekih, pa ajde da kažem, 6 do 7 minuta dok onako se lepo fino zagreje ova rerna. Pa se posle vidimo na degustaciji, poštovani moji. Evo, drage moje žene, dragi moji pratioci, drage moje kraljice, carice, lavice, draga moja zajednica, kao što vidite, pogača je na stolu, mekana je kao duša. Evo, približit ću još jednom, samo da vidite kako je to. Vidite. Znači, stvarno, jako je lepa, dekorativna. E, sada. Što sam ja zaboravila za moju vatrostanu činiju. Znači, vi radite onako kako sam ja odradila rad. Znači, bitan je rad. E sada, da li ćete da stavite 8, 7, 6, 5, sasvim je sve jedno. Znači, bitno je da su prve ove, kako se zovu, kiflice malo veće od ovih drugih, a one druge malo manje, kada ih pravite, vi ih ne okrećete kao ove, nego između dve, pa tu manju po sredini, ali unutar ovih prvih. Eto tako. I znači, ništa teško nije, samo što sam ja, eto, mislila. Moja greška, oprostite, ali u suštini rad je onakav kakav možete prosto da vidite i da pravite iz kog pleha vi želite ili vatrostane činije. Znači, potpuno je svejedno koliko ćete imati kiflica, pitanje, način rada. Eto, toliko od mene, poštovani moji, da vas ne bih previše sada tu zadržavala. Pozdrav za moju zajednicu još jednom, hvala svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju. Ako vam se dopada ova pogača iz Letine kuhinje, a vi, poštovani moji, jedan lajkić za vašu Letić i unapred vam hvala. Želim vam svako dobro, puno zdravlja i pre nego što se odjavim, a naravno morat ćemo da probamo da vidimo kako je pogača. Odlomit ću da vidite
tu lepotu. Evo, ja ću samo ovako sa ove strane da možete. Znači, ispekla se dosta lijepo. Vidite. Ona se prosto vraća. I gledajte se. Stvarno pena od testa. Pena. I jako je dekorativna i verujte, kada je spremite, gosti će vam biti oduševljeni, u to sam sigurna. E, toliko od mene, drage moje ženice, kraljice. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Pritiskom na dugme prati, ispod moje sličice piše prati, tu sam ovako hop prstom i odmah me pratite. Ako želite obaveštenja što svaki put izlazi iz moje kuhinje, imate zvonce koje također stisnete ovako prstićem i tako ćete dobijati uvek nova obaveštenja kada nešto iz moje kuhinje novo izađe. Eto, toliko od mene, poštovani moji. Leto vam želi svako dobro. Sve vas ljubim, carice moje, i do nekog sljedećeg viđenja. Svako dobro i puno, puno zdravlja. To je svima najpotrebnije. Ćao i ljubim vas sve.